Sombora krenuo ovde u Bački Gračac, u pozorištu jedan kolega me pita gde ideš. Znam da nije naš glasač, znam da nije naš simpatizer, kaže mu idem u Bački Gračac, izbori su u Odžacima 24. januara, pita me pa dobro, kako tamo stoji DSS, ja kažem nikad bolje. Iz dana u dan ima nas sve više i više. Dnevno u našu stranku ulazi po nekoliko desetina ljudi. Ja sam otišao nasmejan, a on je ostao sa knedlom u grlu. Nije im sve jedno, znaju da će 24. biti zaista veliki okršaj. Dragi prijatelji, dozvolite mi da vas pozdravim u ime Okružnog odbora Demokratske stranke Srbije Zapadna Bačka i da vam prenesem pozdrave svih naših članova i svih odbora sa željom da 24. januara postignemo što bolji rezultat. Zašto je to važno? Iz više razloga, ja ću samo navesti par. Prvo, važno je da naša stranka, Demokratska stranka Srbije, kada vlada ovakva medijska blokada, postigne dobar rezultat koji će se daleko čuti širom Srbije. Ja sam ubeđen da će tako i biti. Druga stvar, zašto je važno da postignemo što bolji rezultat 24. A to je da vama bude bolje. Dakle, da i vama svane, da Bački Gračac bude mesto iz koga ljudi neće odlaziti u druge opštine i veće gradove, nego ostajati ovde u svom selu i živeti bolje. Ne treba očekivati da će to biti krupnim i velikim koracima, ali ako svakoga dana sa novom vlašću, u kojoj će biti Demokratska stranka Srbije, bude malo po malo bolje, ja mislim da će to biti već jako dobro. Treći razlog zašto je važno da 24. januara pobedi je i to da Demokratska stranka Srbije uđe u lokalnu vlast kao jedna nacionalna, odgovorna stranka. Iz razloga jer znamo kakva je situacija ovde u Vojvodini. I zato što je i na nama da branimo državnost i celovitost ove zemlje. To se radi u Bačkom Gračacu, to se radi u Odžacima, i u Somboru, i u Novom Sadu, i u Beogradu, i Nišu, i Leskovcu, i Pirotu. Dakle, ovo je jedna zemlja i mi druge ne. 2004. godine, znači, počela je masovna privatizacija i po meni je to bila masovna otimačina svih poljoprivrednih gazdinstava unutar naše ove države. Ja, koliko sam bio u mogućnosti i jednostavno sam kreću se po terenu, vidio sam gde to vodi. Jednostavno, vodilo je tamo, po mojom mišljenju, bukvalno u jednu propast koja će se posle godinu, 2 dana prije reflektovati, ali posle toga će biti sve kasno. Moja lična odluka je bila, u datom momentu sam imao ogromne pritiske, da kažem, sa svih strana da popustim da jednostavno ova firma mora da ide u nečije ruke. Čije ruke nije bitno, ne trebamo ih spominjati, uglavnom da ide u nekom pravcu privatizacije koja je u najvećem dijelu obavljena. Ja nisam mogao da prihvatim jedan model od tih i iskoristio sam igrom slučaja Vučića tražeći rješenje. Našao sam rješenje u članu zakona 92, ali sam, koliko se sjeća tog člana, kažem da je data mogućnost da mi iskoristimo mogućnost pravnog sledbeništva i da kažem zaštitimo našu imovinu i našu firmu normalno. Za mene je često puta na određenim skupovima sam tumačio ovo, nije ovo bila borba da kažem da se ne da nekome, nego ovo je moj bio cilj da ostvarim i zaštitim pravo na rad nas ovde koji se u ovoj sredini nalazimo. Jer mi drugo nema što da radimo. Šta mi možemo drugo da radimo u jednoj Vojvodini, osim ovo zemlje ovde što imamo da obrađujemo i da probamo da je što kvalitetnije i kvalitetnije radimo i iskoristimo onoliko koliko možemo. Kad sam pokrenuo postupak, mi smo u jednom masovom, dakle, imao sam iskreno podršku firme, bukvalno 100%, jer smo održali na juriš određene i zborove, i skupove, sve po zakonu što je bilo potrebno. Odlučili smo da idemo u pravcu formiranja zadruge. Međutim, kad smo to odradili smo izuzetno sve po zakonu i izuzetno brzo.
Tako da pojedini ljudi koji su nam htjeli da kažem da nas zaustavu u tom procesu, jednostavno mislim da nisu imali previše brzine koliko smo imali mi, a mi smo imali i dodatnu sreću. Pored svega ovoga. Drago mi je da se vidimo, bar nekoga od vas, posle 5 godina i još mi je draže ukoliko je naš posljednji susret ostao vama u lepom sećanju. Kad čovjek dođe, pošto da povlači neke životne crte i kada dođu godine da ne može više da sedi u majici kao kolega Restivulević po ovoj temperaturi, jer su mora da stavi nešto dete na sebe, onda je jako lepo i velika stvar kada možete iza sebe da povučete nešto i da makar nekoliko stvari po kojima se ljudi dobro sećaju